Ko-scenarista serije Senke nad Balkanom i autor bestsellera Kišni psi i Leva strana druma napisao je novu zbirku priča. Ja ću vam je sad pokazati. Dakle, evo ga neonski blues. Hoćemo li uz te priče lakše ispratiti ovu čudnu godinu, neverovatno, i ući u neku bolju novu? Dejan Stojiljković, pisac, javlja nam se iz Niša. Ovoga jutra sve Nišlije ovde kod nas. Dejane, dobro jutro i hvala vam što se uključujete u naš program. Oni koji su čitali ovaj neonski blues kažu da ste vi u ovoj zbirci priča povezali nemoguće. I Ukleto jezero, i događaj na Kosovu 99. godine, i događaj koji bi mogli da izazovu Treći svetski rat. Dakle, ovde je reč o fikciji ili nešto veće od fikcije ovde u pitanju? Pa znate kako, jedan pisac je svojevremeno rekao da je istina laž unutar fikcije. To je sve inspirisano u dobrim delom istinitim događajima. Prva priča govori o legendi o Svetu Valentinu, u stvari ko je bio Sveti Valentin, zove se Žuti Šafran, događa se u Starom Rimu. Jedna od tih priča koje ste pomenuti zove se Nema hrabrosti, a to je u stvari pesma poznatog britanskog pevača Jamesa Blunta, koji je inače bio specijalac, kapetan u jedinici Royal Guards koja je prvo ušla na Kosovo, i istinit je događaj da je od Wesley Clarka dobio naređenje direktno da napadne na aerodromu Slatina ruske podobrance. Nešto od toga je iskorišćeno za film u kome igra Biković, naš balkanski rubež, balkanska međa, ali ovo je u stvari kako se stvarno to dogodilo. A recimo poslednja priča korespondira sa situacijom u kojoj smo mi danas, epidemija COVID-a, ona se zove D'Artagnanova smrt, i događa se u Lenjigradu pod opsadom, i pisao sam je baš u ovo vreme one izolacije i shvatio čitajući o tome, pošto je glavni junak glumac koji je umro u pauzi između dve predstave od gladi, istinit je događaj. Tek tad sam shvatio koliko u stvari zavisi situacija u kojoj se nalazite od toga kako je posmatrate. Znači, ono što se događalo ljudima u opsednutom Leningradu je mnogo desputa gora stvar nego ono na što mi sad kukamo, kako nastavljaju izolaciju, kako ne možemo da izađemo i tako dalje. Tek kad vidite i čitate tu muku. Verujem da uvijek ima i većih, nije to sporno. Nego me interesuje kada... Kada se o tebi priča, nekako te, ajde, možda s punim pravom povezujemo i sa scenarijom Senki nad Balkanom. Interesuje me, uvek kad se pojavi nešto tvoje, mi kažemo, aha, ovde ima materijala za to. Rekao si da sad u jednoj od priča postoje i neki motivi po kojima je rađen i film u kojem glumi Biković. Šta je to što tebe, da li imaš ikada... to razmišljanje da kažeš pišem nešto, e, po ovome će se možda snimati serija ili film? Nikad ja ne pišem sa nekom određenom namerom da se sad to adaptira u nešto. Ono što sam ja radio je, evo sad se sledeće godine će se snimati serija po mom prvom romanu Konstantinovo raskršće, i rađena je strip adaptacija tog mog romana, Duge noći crne zastave. Neke moje priče su adaptirane u strip, neke druge moje priče su postavljene u pozorištu, i po mojim, tako roman, moj roman, zajednički roman sa Vladom Kecmanovićem, Kajinov ožiljak je pretvoren u jednu odličnu i nagrađivanu predstavu koju je režirao Jugrad Ivojević u Šapcu. Znači, nikad ja nemam otprilike neku ideju da li će se to adaptirati ili ne, ali ja od kad pišem, pišem na jedan način koji je filmičan. I meni je jedna kritičarka, želeći da me kritikuje, da kaže da tako ne može da se radi, rekla da kada ona čita moje knjige, ona sve to vidi. Njoj se stvaraju slike u glavi, kadrovi. A u stvari tebi je to veliki kompliment. Pa da. Pa naši kritičari su tako malo ljudi,
vrlo često nisu ni dovoljno edukovani za taj posao kojim se bave. Pa je meni recimo jedna kritičarka rekla, misleći da me unizi, da moj roman jedan podseća na strip Princ Valiant, a Princ Valiant je remek delo. Znaš šta me interesuje za kraj? Drago mi je da se vidimo i ovako putem video linka, ali voljela bih i da nam dođeš u studio kad bude bilo prilike za to. Interesuje me, srpska javnost se uzburkala kada je kroz priču o novoj knjizi Dežulović pomenuo i Beograd i grad kakav pamti i kakvog ga je zatekao u današnje vreme. Za one koji ne znaju, on je rekao da je Beograd kasaba, odnosno Dubaj za siromašne, Jagodina za bogate, dakle čudovišni betonski hangar i lažni bronzani Baroni Minhauseni koje gospodin zameni gradonačelnika vidi kao hrvatsku ljubomoru. To je onda bilo u odgovoru. I ovo se pretvorilo u jednu političku priču, ali ne bih voljela da ulazimo u politiku. Nego me interesuje za kraj da nam objasniš koje su sve sredstva dozvoljena i da li su to sredstva ili danas svako od nas slobodno može da kaže šta misli, kako god misli, na koji god način, kada pravi promociju svog novog dela. Apsolutno su sva sredstva dozvoljena. Ja sad ne znam da li je Dežulović to uradio namerno ili je tako ispalo da bi reklamirao svoju knjigu, ali imamo primere iz inostranstva. Recimo, James Herbert, poznati horor pisac, je bio po obrazovanju marketinški stručnjak i on je, kad je izašla jedna njegov roman, horror roman, on je oblepio ceo London i englesku billboardima na kojima je pisalo da li možete da spavate sa duhom. Nije pisalo čemu se radi, šta je u pitanju. Čak sam čuo da je u najmanje neke klince da ispišu grafite. I to je bilo odličan marketički potez. Pitanje, problem je kad to prelazi meru dobrog ukusa, a ovo što je uradio Dežulović svakako jeste. Šta vam je prešlo meru dobrog ukusa tu? Pa prvo, to je bilo vulgarno s njegove strane, zato što se vidi da leže neke lične frustracije iza toga. Drugo, on se bavi nekim stvarima koje ga se realno ne tiču. Mislim, ja ne komentarišem spomenik Banu Jelačiću u Zagrebu, mada bi mogao da komentarišem silne spomenike ratnom zločincu Franji Tuđmanu koji ima svaki drugi veći hrvatski grad. A on daje sebi za pravo, ne znam, da kaže Stefan Nemanja ovo, ono i tako dalje. Mislim, pogotovo je smešno zato što je Stefan Nemanja bio živ u jedno nadnacionalno vreme, srednji vek, i prosto vidi se da ne zna, da Dežulović ne zna o čemu priča, ali eto, čisto to radi da bi nekog uvredio ili da bi nekog unizio, a to je, mislim da se to vraća kao bumerang. Znači, nije, ono što me u stvari najviše iznenadilo jeste da ja kao Nišlija, stalno me zovu, ovo je već ne znam koji medij za koji dajem izjavu podom toga, stalno me zovu da ja, ne znam, pričam, da ja branim Beograd, jer mnogi vidim Beograđane iz te neke, kako kažem, intelektualne kulturne elite, u stvari pričaju grđe o Beogradu od Dežulovića i kažu, brane oni njega i govore da je on u pravu, mislim. Tako da je to prosto jedna vrlo paradoksalna situacija i čudna situacija, ali dobro. Mi smo stavili veliki trag u Beogradu, pomenut ću samo dvojicu, Branka Miljkovića i Duška Radovića. Duški Radović koji je bio dobri dug Beograda. I na neki način imamo taj neki specifičan odnos. Na kraju krajeva, Beograd je glavni grad države u kojoj ja živim i stalno sam u Beogradu, imam mnogo prijatelja tamo i ne delim Dežulovićevo mišljenje, pa ja eto koristim pravo da kažem da se s njim ne slažem. Tako je, hvala mnogo na ovom uključenju i hvala na ovom javljanju. Srećno.